Pa kao što i šef rekao, mislim da smo ušli veoma dobru utakmicu, koncentrisano, bili smo kompaktni, na vreme smo otvorili protivnika sa prelepim golom Ristova iz slobodnog udarca i mislim da smo imali igru, da smo pravili višak i u sredini terena i da smo dobro trčali, da smo, imali smo sve konce u svojim rukama, pogotovo zato što smo igrali tu našu igru, što šef kaže, što smo cele pripreme uvežbavali, to je taj pas, držanje lopte i mislim da je protivnik danas mogao samo to da proba da isprati, ali nije uspeo i naravno 5-1, ne znam koliko je realan rezultat, ali mislim da smo iskoristili sve svoje prilike, što isto dobro, jer ova liga je zahtevnija i mislim da treba, kada je realizacija na velikom nivou, onda nije problem. Mislim, prvo kolo u Jagodini malo smo ušli u meč, nismo ušli onako kao što smo hteli, ali ipak je ovo ozbiljnija liga i Jagodina je bivši superligaš, ali i tu smo mogli, i tu smo po mojom mišljenju zaslužili bod, sigurno. Ali ovo danas i ova publika i sve je stvarno prelep ambijent za igru i stvarno mislim da svako ko dođe ovde namučit će se da uzme bodove.